Svaki posao je stresan, tako i posao u turizmu. Ali posao u turizmu je najljepši, najveseliji, najšareniji. Seminar je za sve poduzetnike koji se žele okušati u turizmu, kao i za one koji su već nekoliko godina aktivni u tom sektoru. Klijenata. Bez kupaca nema biznisa. Ono što smo mi kao učesnici dobili, to su one bitne informacije vezane za turizam, od onih osnova do onih nekih konkretnih i praktičnih stvari, što je možda u ovom trenutku i najbitnije. Bilo je veoma zanimljivo. Na seminaru je zadnja 3 dana bilo jako ugodno.